Ono što vidimo i ono što jeste, često nisu iste stvari. Mnoge ličnosti su većinom ili idealizovane, ili zbog naših predrasuda stavljene u fioke u kojima im nije mesto. Njihov lični brend sa sobom nosi mnoge pozitivne stvari, ali i veliki teret. U prethodnim sezonama cilj naših razgovora je bio da im pomognemo da odgovore i nama i sebi na jedno jednostavno, ali vrlo komplikovano pitanje. Šta sam tebi, ko sam sebi? A sada, uživajte. Rođen i vaspitan po modelu Crne Gore, formiran i usmeren po modelu Beograda, doživao je zvezdane trenutke i slavu po modelu Španije. Časnog obraza, zalizane kose i ogromnom strašću za pobedom, uspevao je da traje i prebrodi i najveće lične tragedije. Crnogorac, Srbin, Španac ili samo čovek? Dame i gospodo, Peđa Mijatović. Dovoljno reći Peđa Mijatović u Beogradu. Pa po ovom dočeku, ja mislim da si potpuno pravo. Ovo je dobar aplauz i dug. Ljudi te se sećaju, a? Pa rekao bih da da. Po ovom aplauzu da i hvala puno. Može još jedan, a? Ali kraći, ali kraći. Hvala puno, hvala puno, hvala puno. Čekaj. Jesu ovde svi partizanovci ili ima, ne daj Bože, nekih zvezdaša osim mene? Ima, ima, priznajte, slobodno, priznajte. Slobodno, tu smo. Ima, ima, 100%. Dobro, vidi, meni je strašno drago što je jedna od svetskih legendi, naročito jedan od likova iz naših krajeva kojeg obožavaju Španiji sa nama, i hvala ti stvarno što si našao malo vremena u tvom vrlo napetom rasporedu da dođeš. Ivane, hvala ti puno, kao što znaš, posle puno pokušaja... Četiri godine već pokušao. Ima toliko? Ima. Uf. Evo me tu sam, evo me tu sam i veliko mi je zadovoljstvo i drago mi da sam tu večeras. Ali ja sam isto vrlo iznenađen tvojom profesionalnošću, obzirom da veliki broj ljudi vreme doživljava vrlo fleksibilno, tako da početak snimanja, dolaska je rastegljiva stvar. Ti si došao kao pravi profesionalac, sletao sa puta, za pola sata se spremio i došao. Poštovanje vremena u vrhunskom sportu bitno? Da, nažalost, ponekad i nije toliko dobro da budeš baš toliko striktan, ali ja sam malo frik za te stvari, pa to radim. U stvari, to sam nasledio svog oca, pošto je on jako tačan i uvijek kad smo bili klinici, kad smo trebali negde da krenemo, znači to je haos, opšti haos, da se krene tačno u toliko i toliko vremena. Ja nisam služio vojsku, ali sam vojnik, u stvari, shvatam da sam vojnik i kad se kaže u 6, ja sam najmanje 15 do 6 ranije, ako je 7, onda sam uvijek tako, a onda tako znam, imam prijatelje koji vole da kasne, pa im onda, pošto kad ih provališ da vole da kasne, onda im u stvari kažeš jedno vrijeme, znaš da će kasniti i onda na kraju dođu tada kad ti hoćeš. Ali uvijek sam bio takav i drago mi je što sam takav i to prenosim na moju djecu, koja onako protestuju ponekad, međutim sad su već veliki pa su se navikli. Kad su bili mlađi onda je bilo malo teže, sad su okej, tata je takav kakav je, ajde napravimo problem, bolje budemo tačni, ali dobro. A kako sa ženama izlaziš na kraj po pitanju tačnosti? Ja imam veliki problem, pošto moja žena ima vrlo fleksibilan odnos prema vremenu i svaki put kad treba negde da izađemo, to je predbračna svađa, stres. Ja znam da će kasniti, ja hoću 10 minuta ranije da dođemo, ona hoće sat vremena kasnije. Ja te potpuno razumijem i to je veliki problem. Kako rešavaš to? Pa ništa ne rešavam, samo kažeš potpuno si u pravu, ljubavi moja, nije nikakav problem, možemo i da zakasnim. I onda to gutaš onako u sebe, nervoze, šta da radiš? Ne možeš drugačije. Što više insistiraš sa ženama da budu tačne, onda možeš da prouzrokuješ kod njih onaj revolt, pa da budu još netačnije.
I onda kažeš, potpuno si u pravu, ne, ne, čekaj, pa mora, nemoj bre, kakav si ti onda muškarac, crnogorac. Pa, vjerovatno atipičan. Ne gubiš nekoj, ja se loše atipičan. Osjećam. Ne, osjećam se ja loše, a što da radimo? Najbitnije je da se one osjećaju dobro. Jer ako se one osjećaju dobro, onda smo i mi dobro, veruj mi. Tačno znam šta pričam. Ne znam da li me razumeš, razumeš me 100%. Pa ne, pokušavam da ne, razumem. Ne, ne, razumeš me 1000000%, znam. Ali ja ne znam kako... Znam. Šta da radim? Znači, ma ja ništa pokušao... prihvatiš, znači kasnimo, nije nikakav problem ljubavi, zakasnit ćemo i tako dalje. Kad ideš sam negde, kao danas ja, onda budeš tačan i pretačan. Kad ideš sa suprugom, onda znaš da će tu da budu razne varijacije na koje moraš da budeš spreman. Tako ja funkcioniš već godinama i nije mi loše. Znači ja grešim što imam iluzije, jel? Ja mislim da grešiš i to dobro, da. Mislim, to nećeš ispraviti. Apsolutno sam siguran da nećeš. I šta treba uraditi u takvim situacijama? Da prihvatiš to tako kako jeste i... I da dođem sat vremena sa zakašnjenjem. Ma nikakav, obavestiš te neke ljude, onako tajno pošalješ poruku, kasnit ćemo i tako da nisam ja u pitanju, znate već, i to tako krene. Dugogodišnje iskustvo ti u stvari daje mogućnost da kod ljudi kod kojih ideš imaš taj kredibilitet, jeli, to poverenje da im saopštiš to što tebe muči, a to je kašnjenje. Ja recimo tako to doživljam, eto. Ne znam koliko ste me dobro razumjeli, ali mislim da muški gledaoci ovdje prisutni sigurno znaju o čemu pričam 1000000%. Dobro, znači, tvoj odnos prema vremenu, to si naučio od oca. Šta si još poneo iz porodice, onako što sada možeš da kažeš da je neko najveće bogatstvo? To neko vaspitanje, poštovanje prije svega prema starijim osobama, bez obzira na njihov izgled, na njihovu poziciju, na njihovu karijeru, znači starijeg treba poštovati, pa makar to bio neko koga prvi put u životu vidiš. I jednu stvar koju sam naučio od mojih roditelja, to je da pomažeš uvijek svima kad god to možeš. Puno puta ne možemo pomoći nekim ljudima, ali ukoliko to možeš, onda to svakako treba da uradiš, bez obzira na reakciju tog nekog drugog. To je neka moja filozofija. Možda sam u pravu, možda i nisam, ali mislim da sam ipak u pravu. Jer se dobro dobrim vraća. Mislim, tako sam vaspitan. Radi dobro i dobro ćeš dobiti. Prije ili kasnije. Budi loš i vjerovatno će ti loše biti. Eto, tako smo mi vaspitani, ja i moje dve sestre, smo na taj način vaspitali. Pomaži drugima. Ja to radim. Ako možeš da pomogneš i da se ne zna, još bolje. I tako dalje, i tako dalje. Ali... Ne pravi reklamu od onoga što je dobro za druge. I tako milijardu nekakvih stvari koje ja kroz život negdje radim i nosim sa sobom i tada i tada. Ali primećuješ neke osobine svojih roditelja koje su te nervirale i sad vidiš kod sebe? Pa svakodnevno. Pa to je kao potpuno, na primjer? Pa to je potpuno normalno. Kad počneš da ličiš na roditelja? Ovako, iskreno da kažem, više ličim na oca, a s tim stvarima više liči na majku. Recimo, moja majka je jedna dobra žena, crnogorka, podgorička, staropodgoričanka, kako ovdje zna, u Beogradu znaju da kažu beogradsko dete, jeli? Ona je podgoričko dete, Čale nije, ona jeste. I na njega fizički ličim, a nju sam nekako malo, sve što sam stariji, sve više vidim moje reakcije koje su stiče njenima, koje su me nervirale. Ali su me nervirale do pre nekih 4-5 godina, sad me više ne nerviraju. Zašto? Zato što smo na istoj talasnoj dužini. Sad ja u stvari iritiram i nerviram svoje ćerke, svojeg sina, verovatno. Ponekad mi kažu, ponekad i ne, a iskreno Ivana ti kažem, ponekad jako iritiram samog sebe. Znači, ponekad znam da kažem, ne podnosim te. Eto, koliko mogu da budem razočaran u sebe. Tako. A šta je najgore? Koja od tih osobina je najgore? Najgore je što želim puno puta, kad je to potpuno nepotrebno, da sagovorniku ili sagovornicima ili prisutnima nametnem ili objasnim da sam ja u pravu. A u stvari shvatam da je to nemoguće. I onda ta impotencija u stvari koju osjećam u tom trenutku da ne mogu da doprem do njih, a mislim da sam u pravu, a oni vjerovatno ne misle tako, i onda tu gubim mnogo vremena i mnogo počinjem da budem neprijatan. I to nije dobro. Nikako nije dobro. I kako to rešavaš? Pa u jednom trenutku samo prestaneš da komuniciraš. I počinješ da slušaš. Šta ćeš?
pogotovo kad se priča o fudbalu, znaš. O fudbalu i politici svi znaju sve. To iz mog iskustva i kao fudbaler, a kasnije kao nekakav rukovodioc, shvatio sam stvari da svi znaju bolje to od onoga ko to zapravo radi u tom trenutku i ko donosi odluke. Kad sam bio sportski direktor Real Madrida, znači imao sam tih situacija bezbroj. Da recimo, ne znam, idete, ne znam, taksijem se voziš negde i taksista te prepozna i, na primjer, kaže, eto, kako si mogao da potpišeš tog i tog igrača, ja to nikada ne bih uradio, a vozite. A ti kažeš, dobro, ono, kao, baš, malo da budeš, pa dobro, ti greše, ono, znaš, nije to baš, pokušaš da objasniš da možda to što ti uradio s profesionalne tačke gledište i nije loše. A onda u stvari shvatiš da ti razgovaraš sa nekim ko voli fudbal i ko navija za neki klub, za tvoj klub, ali ko u stvari ne razume fudbal, u stvari ne zna puno fudbal. Isto kao što bi ja, recimo sad, da sam na njegovom mjestu, pa sad ja njega treba da vozim i on mi kaže ulicu u Madridu, ulica taj i ta, broj taj i taj. Ja ne znam, ja znam otprilike gde je ta ulica, ali nemam pojma da dođem do te ulice. Tako u tim situacijama A voliš da objašnjaš taksisti, recimo, kad te vozi negde gde često ideš, kojim putem da ideš? Zavisi u kom sam vibe u tom trenutku. Zavisi kako mi je mentalni sklop. Ti imaš taj tu osobinu. Što je normalno. Da, ako sam rasterećen, ako mi je onako, da kažem, dosadno u tom trenutku, onda volim da se skoncentrišem, da gledam i onda imam to. E, što ne bismo išli desno, znaš, pa možemo tu, ako je tamo gužva i to. A ako sam negde opterećen, razmišljam nečemu, onda nemam pojma gde me vozi i kako me vozi, samo kad stigne, platiš i izađeš. Ja što sam stari? Čudnovat sam malo. To je normalno. Raznovrsta sam u stvari, bolje rečeno raznovrsta. Da te utešim, znači godinama sve postajemo gori. Apsolutno. Znači, malo zvuči onako čudno, malo zvuči onako gori. Da, dosadniji, naporniji, manje interesantniji, fizički pohabaniji. Ne znam kako da ti opišem to. Da. Tako da je danas najbolji dan biti, ostatka našeg života, je li tako? Ja ću verovatno biti onako malo naporan čiča. Djed. Da, ja sad sam čika, a čiča ću biti naporni, da, bit ću malo onako... A kad ćeš trudit ću da ne, ali mislim da. Kad ćeš da promeniš frizuru? Zato što dosta ljudi što ti savjetuju, kao šta bi ga savjetovali, to je da promeni frizuru. Ja bi sad tu postavio milijardu drugih pitanja. A zašto da promijeni frizuru? A zbog čega? To je jedna od karakteristika tvojih. To je nekako, ne znam, ja navikao sam se na ovo. Dobro, to je deo tvojeg greda. Na ovaj šlem sam se navikao. To svako jutro, jel? Da. I to je nekako, znaš, dio meni. Imao sam ja te savjete, naravno, iz najbližih koje najviše volim. Porodice, žene, prijatelja, dece i tako, daj promjećale, daj malo, nešto malo. Znači, ja probam, ja to stvarno probam. Ne javno, probam onako interno i onda vidim u stvari da to onda nekako ne liči na mene, pa se vratim na ovo. I onda su shvatili da ne treba da probaju što mi nagovaraju. Vjerojatno ću sam negdje. To je kao kad si pušač, znaš. I onda ti stalno govore, daj, kad ćeš da batališ te cigarete, daj, ne treba da pušiš, viš da je zabrinaš. I ti stalno govoriš, da, evo sad ću, nova godina, sad ću, na rođendan ću i tako dalje. I nikako ne prestaješ da pušiš. Dok ti jednog dana samo ne dođe i kažeš, sad neću da pušim, gotovo. I to je tako. Vjerojatno ću jednog dana ja, kad mi otpadne kosa, vjerojatno kad bude malo to drugačije. Pa ovako mi je okej. Do tada, pošto mnogi su rekli da bi mogao, kad smo pitali šta bi mogao da reklamiraš, kaže, mogao gel za kosu. Da. Jesi ti imao ponude neke dok si bio u Real Madrid? Da, ali nisam nikada. Što? Pa nisam. Onda bih morao da koristim taj neki preparat, a ja volim tako da menjam malo te proizvođače gelova. Znaš. A jesi imao neke poruke dok si bio vrhunski sportista? Cigarete, kasno leganje? Poruke ne. Cigarete jesam, ali to je bilo post fudbal. Možda posljednje godine fudbala, kad sam već bio veteran. A kasnije, da, kad sam počeo da radim u Madridu, pa onako bio je tu neki moj saradnik koji je pušio, pa sam propušio sa njim. Pa sam onda imao faze da ne pušim, pa faze da pušim. Sad, recimo, ne pušim. I to je dobro. I nepotrebno. Generalno je nepotrebno. Mada nije ponekad loše onako kad si u nekom društvu, kad je dobra atmosfera, pa i svi puše. Onda i nije loše, ali generalno mislim da je bez toga mnogo bolje. Iskreno.
kad smo pitali neke ljude, pošto ti praktično si vezan za tri zemlje, Crna Gora odakle si, Srbija gde si postao to što jesi i Badrik gde si se praktično realizovao, sa kojom te zemljom najviše vezuju, većina ljudi smatra vezuju te za Crnu Goru. Vrlo interesantno. Ja recimo na to pitanje, na ta anketa, recimo ja bih recimo mislio da bi me više povezivali sa Srbijom i sa Španijom. Srbija na trećem mestu. Zamisli. Na najmanje. Da. Mislim, ja znam da me povezuju najviše u stvari, me povezuju sa Prečkom. Znači, ja sad ne znam, da pitamo sad ovde sve prisutne u stvari, da naprimo jednu anketu, oni bi rekli, Peđa Mijatović bi rekli Prečka 98. To je normalno. To je tačno. Da. Recimo, to je kad je Srbija u pitanju. Srbija, Crna Gora, Balkan, regija. Kad je u pitanju Španija, onda bi rekli gol 98. Finale Lige šampiona, bla, bla, bla. Ali, i onda se ja šaltam, znaš. Ja se dobro šaltam u te stvari. Kad sam tu u našem regionu, onda sam svestan da i sa novinarima i sa ljudima, kad se god priča, sve super, poštovanje fenomenalno, ali kako promaši onaj penal? E, šta bi sa onom Prečkom? Itd. itd. Isto u Madridu, 98. gol, ovo, ono, to je normalno. Tako da sam navikao na to, čak se šalim na taj račun. U stvari, najlepše ti to dobro znaš kad se šališ na svoj račun. Onda tu prestaju svi mogući komentari. Kako promaši onaj penal, na primjer, sad ti da me pitaš. Kako promaši Peđa onaj penal? Ja ti kažem, promaši ga jer ne znam da ih šutiram. I šta ti sad više možda mi kažeš? Ništa drugo. Nemoj šutirati više, ja sad ne mogu da šutiram više, jeli? Ali bih ti rekao, recimo, dok sam aktivan, i ne šutiram ih, Ivane. I kraj. I nastavljamo priču vjerojatno u nekom drugom pravcu. Ako krenem ti objašnjavam, znaš, pa postavio sam loptu, pa onaj golman, pa nisam znao da ti mi postavio, sigurno imaš 10 potpitanja. Što nisi tamo? Što nisi otvorio nogu? Jel' tako? Prilike, da. Ovako se prestaje. Ali vidi, ne zna čovjek da šutira penale, brate. Ok, prihvatili smo to. Naučit ćemo te, još si mlad. Daj, podržite me malo, ljudi. Podržite me malo. Malo mi reći. Hvala. Mislim, ja sam navikao na aplauze, tako da ću vam tražiti ja to sve malo. Podržite tribina, navijači, idemo. A ti imaš dobro se osjećaš na sceni, jel tako? Izvanredno. Ali moram da osjetim blizinu, aplauz mi prija, moram ti reći. Jako. Prijemi navijači, prijemi ljudi koji tu su zbog tebe došli. Pretpostavljam da ste vi svi došli zbog mene. Dobro, zbog tebe, Ivane. A ne, nije. Zbog tebe, Ivane, ali zbog mene. Pretpostavljam. Tako da je predi. Hvala puno, hvala. Kad odeš u Crnu Goru, jel ti pričaš i ekavicu ili ekavicu? Ili španski? Tačno sam znao kuda ćeš da me... Da. Kuda ćeš da me driblaš. Centrisao si mi, da me driblaš ili kako smo bili mali, ne znam koliko su ljudi ovde, da, koje ste godina ima ih? Naših. Naših, jeli? Svi smo mi naši godine. Ima na izrad, sad je driblanje ili ono, a tad je bilo ševanje. Znači, sad ću da te ševam, jeli? Ti sad to dobro radiš, ali ja ću ti odgovoriti bez problema. Odgovori. Imam problem... čak i sa najužim krugom prijatelja, familijom, jer ja mešam ili miješam ekavicu i ekavicu. Tako jednostavno, ono, mlad sam došao u Beograd i krenuo u tom nekom pravcu i prva i druga supruga su mi Srpkinje i onda sam jednostavno onako krenuo sa tim nekim. Ona kad se sjetim, kad nekako obratim pažnju, pa mašno, ajde, možda sad da bacim nešto i ekavicu, mi pobjegne. Mislim, potpuno nebitno. Nebitno. U stvari, mislim da kad počnem, kad budem sa najbližim ljudima koje volim, stvarno koje volim, to je porodica, prijatelji, tako da je, kad krenem da vodim računa da li sam rekao lepo ili lijepo, onda imam problem. U stvari imam problem jer nisam to ja. Onda sam to ja neki koji treba da ostavi utisak ne znam čega i onda to već nije ni prijateljstvo, nije ni dobar feeling, nije ni dobar osjećaj i onda bježim od tih situacija. Ali vidiš, ti imaš dosta dobar talent, recimo, da budeš političar. Jesi razmišljao o tome? Koliko puta. I?
pravi Crnogorac i političar. I ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet, ma kako. Zašto? Mislim, a dovoljno, to... ja sam ti malo pre rekao da je fudbal i politika, da su to dve profesije, da svi znaju sve. Ja sam čovjek iz fudbala. Zamisli da krenem opet u nekakvu sferu gde opet ljudi sve to najbolje znaju u politici. Pa ja bi bio jedan mučenik strašan. Znači, iz jedne muke u drugu muku. Nema ali potrebe, brate. Ja bih volio da sam imao tvoju muku kao fudbaler. Da, i mnogi ljudi, verovatno. A ima, znači, nagrada je možda veća od muke, ili tako? Apsolutno, nekad sve, naravno. Pogotovo u mom slučaju. U mom slučaju pogotovo, mislim, ja sam stvarno zahvalan na svemu što mi se ispodešavalo. Nekako sam sam i gradio put i puno puta nosio neke odluke koje me niko nije posavjetovao, su na kraju ispale kako treba. Naravno, donosio sam i pogrešne odluke. Vrlo, vrlo, vrlo istina. Ali kad sve sumiram, mislim da sam donosio više dobrih nego loših odluka i jako sam zadovoljen i karijerom i postkarijerom i sadašnjim stanjem i jako mi je interesantna budućnost. Imam puno energije, moram ti kažem. Imam puno energije, pozitivne energije. Znači, zračim pozitivno. Vidi. Bar mi tako kažu. Kako smo krenuli ovaj razgovor, sva ova pitanja što sam ja imao, ja ću skloniti. Jer ja nije bi to uradio. Ja zato to što bolje da pričamo ovako. Mislim, kakav scenarista i ostali stvari, to na Mladence neka ide scenarista. A mi ćemo pričati o nečemu. Znači, ti si imao taj nekoliko šokova u životu. Iz malog u veliki prelaz, što je fantastična priča, međutim teško je. Tvoj prvi prelazak iz Podgorice u Beograd je bio sigurno šok. Jako veliki. Kako si se osjećao tada? Šta je bilo najgora stvar? Da, to je prva neka moja, hajde rekao bih, fudbalska, boga mi, životna trauma. Traumica, nije to bila neka trauma. Traumica. Tada je bila traumetina. Tada je bila traumetina. Da, s jedne tačke gledišta da, a opet s druge strane profesionalno ne tolika. Mislim, tad je to bio najveći transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala. Međutim, ja sam iz neke male Podgorice došao jedan Beograd ogroman. Još me zadesilo onaj zimski prelazni rok. To je kada, koje godine? 90. januar sam potpisao ugovor. Znači, zima, neki sneg, treba da odemo na pripreme. Nostalgija. Ja glavom u Podgorici... Tad je još bio snijeg, je li tako? Da, tad je bio snijeg i to veliki, da. To mi se sviđa, viš. Baš mi je veliko zadovoljstvo. Tako volim da pričam. Pustite ta pitanja. Ma jebo pitanja, to. I onda dođem tu u Beograd i shvatim u stvari da ja nisam tu. Ja sam tu, ali nisam tu. Onda taj pritisak, najveći transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala. Neki Mijatović, tad je Zvezda potpisala... ili Zvijezda, potpisala Savićevića, pa Prosinečki, pa ono generacije. Savićević ili Savićević? Savićević, ja kažem Savićević. Oni kažu Savićević, nije ni bitno. Dejana. I sad sam tu ja u Partizanu, to je nekako kontra s njima i tako. I to je bilo veliko opterećenje za mene. A nisam bio tu. I onda sam imao jednu sreću, veliku sreću, da sam upoznao, znao sam ga iz čilenske reprezentacije, kasnije smo postali jako veliki prijatelji, danas smo kao braća, to je Gordan Petrić, koji me onako prihvatio kao da sam u rod rođeni i nekako mi govori onako, znaš, vozi me gradom, pa mi objašnjava, evo, to ti je to, evo, tu je, to je Slavija. Ja onako, kao turistički vodič, znaš, a ja onako, kao faraon neki, kao Tutankamon, onako, sedim zaleđen i gledam, znaš. A on mi objašnja, ja se samo pitam jedno pitanje, da li ću ikada naučiti da vozim po Beogradu tako velikom gradu? Znaš, ona pitanja provincijalca koji dođe u vele grad. Brzo sam naučio da vozim, nemoj da brineš, brzo se nalazim, da. Imao sam tih 6 mjeseci stvarno veliku fudbalsku krizu. Nisam davao golove, nije bilo to. Već je bilo u klubu, već se pričalo, eto, promašili smo, katastrofa, ovo. I onda sam samo u jednom trenutku resetovao, rekao, majstor, ajde, nemoj da plačeš više za Podgoricom. To je prošlo vreme, idemo dalje. Kako je, mene interesuje ovako... Ti si došao da ispuniš određena očekivanja, velika očekivanja. Da. I ti hoćeš to da uradiš, ne možeš. Kako je leći uveče sa takvom nekom, sa takvim nekim užasnim osjećajem, da si ljuti na sebe i na sve? Pa, ja sam tad bio mlad i
imaš te faze, kad si mlad imaš te faze da, da počneš da razmišljaš o toj nekoj odgovornosti koju imaš. Socijalno je, fudbal je socijalni fenomen i ti sad tu ne samo prema da moraš... Prema kome odgovornost? Prema navijačima, prema ljudima koji su te doveli u klub, prema ljudima koji su ti platili nekakav novac koji u tom trenutku bio jako ozbiljan za te prilike. Sve to što si ti do tada uradio te dovelo na taj, na taj, na taj moment da te neko prepozna. I sad to ne da nastaviš. I tu je taj bio vakum moj gde sam ponekad bio svestan da moram da zaboravim sve što sam ostavio u Podgorici, a opet s druge strane dolaziš u nešto ogromno nepoznato. Da sam ja došao u neki manji grad, ne bi ja imao taj problem. Brzo bi se ja adaptirao, ali mi je trebalo mi vremena, trebalo mi, pa su tu neki igrači koji su kvalitetni. Pa je tu i neka mala ljubomora nekih igrača, dolaziš tu kao najplaćeniji, najveći transfer. Pa onda ti novinari koji te neki te vole, neki te ne vole. Neki te simpatišu, neki ne. I tako da ide tu neki, neki proces, pa onda legneš sa nekom idejom, e, sutra krećem i nema, sutra sam nov čovek. Međutim, dođe sutra i ti ustaneš i ponekad si gori nego što ti bio juče. I to je, znaš, ono, traumatično, znaš. Tako, tu treba šta ti je tu bi davalo snagu? U jednom trenutku sam samo prelomio i shvatio stvari da, da ne treba budeš taj neki... ja imam neki izraz, sad ne znam koliko je... Koliko je koliko... Prevedi, slobodno. Slobodno. Imamo bip, ako treba. Plači pička. Dobro. To se... Malo si narod, da. Nego... Nego stisni, stisni ono i kreni novim putem. I na kraju sam stisnuo ono i krenuo. A šta je i ono? Pa ono. Mislim, ono ili ovo? Ono. Ono, aha. Ono. Cojones. Cojones. Na srpskom. Viš kako znaš. I onda je bilo sve super. Onda je krenulo sve, znaš, promeniš navike, promeniš razmišljanje, tražiš savjete, gledaš, motriš. Recimo, sećam se, recimo, kad sam prelomio, imao sam recimo to i to danas radim kad dođem negde u neki novi ambijent, jako posmatram sve, zapažam, hoću da znam sve šta, kako, tako dalje. Recimo, do tada to nisam radio. Znaš, uđem u slačionicu, da si me pitao gde se skida taj, taj igrač, kakva su, kakva su boje vrata i kakve su tuš kabine, recimo, ne bi znao ti kažem. A onda, posle kad sam se vratio, onda sam znao apsolutno sve. I kak, gde se ko skida i kakav koji... Znači, apsolutno sve. I to mi danas malo sam friki za te stvari. Pa ti si control freak. Da, da, apsolutni, to, to nema dileme. Apsolutno. Apsolutno, da, da, da. Tu, da, da. To kad sam onako, kao kad sam sad onako pozitivan, itd., itd. Dosta ljudi traži rešenje za svoje probleme van sebe. Ti si tražio rešenje za tvoje probleme u sebi, je li tako? Pa svi, svi problemi proizlaze iz samog sebe, iz tebe, iz mene. Pa tek onda kasnije, ako nisi, ako nisi kritičan prema sebi, onda ne možeš da budeš kritičan i prema drugim. Ako nisi svestan sebe, apsolutno ne možeš da budeš svestan nikoga oko sebe. To je moja neka filozofija, čak i svoje dece. I ti se dešava ono, kad dešava se puno veliki broj ljudi, znači da u deci prepoznaješ sebe. U jednom, recimo, ja imam tri ćerke i sina, imao sam dva sina, jedan je nažalost pre 14 godina preminuo, i onda kad kod dece vidi, kad prepoznaš sebe, ali onog sebe što ne voliš, znaš, onog sebe što, što ti, jao. Ja to recimo prepoznajem, imam tri ćerke, recimo to prepoznajem kod srednje ćerke, znači isti karakter. Mi se obožavamo. Znači, znaš, to je, mi kad se volimo, to je ljubav neverovatna. Ali kad režimo, to je strašno. Ja. I onda, znaš, i onda to druga deca, znaš, prepoznaje. Znaš. Ali mi se razumemo, znaš. Ali nam smeta. Znaš. Ne voliš mi isto kao što voliš i njih, recimo. Nemam isti tretman kao što imaju one. Što je teže, biti vrhunski fudbaler ili roditelj? Šta je teže? Pa roditelj. Mislim, vrhunski roditelj. A šta je vrhunski roditelj? Pa, ovo što si ti, ti si vrhunski roditelj. Ja sam patuljak. Ja pokušavam. Na, nema vrhunskog roditelja. Ja mislim, vrhunski sportista, fudbaler, da, ali vrhunski roditelj, to je nemoguće, ja mislim. Biti dobar roditelj, to je teško, ali to se može. Ja mislim da sam dobar roditelj. Šta je tajna vrhunskog roditelja? Pa ne postoji. Vrhunski ne postoji. Znaš koja je tajna po meni? Ko? Koja? Neograničena količina ljubavi. Ali on, i zbog toga si vrhunski. Ne. Daješ ljubav. A to da, pa to je dobar roditelj. Vrhunski, ja nisam upoznao vrhunskog roditelja. Ja nisam upoznao vrhunskog roditelja.
Mi sada napravimo anketu kod svih. Kod naše dece. Kod naše dece, znači ja ne bi bio vrhunski nikako. Mislim, ja bi bio dobar. Dva na tri. Nije loš, ćala. Dva na tri, tako da ovo. Kako ih ima budala tek, ili to? Pa evo da pitamo. Hajde da pitamo sebe sad prema naših roditelja. Sad ih, ja sad racimo svoje roditelje, mislim, uvijek sam ih obožavao. A sad sam svestan njih, sad ih ludački obožavam, ali nikad ih nisam smatrao za vrhunske. Znači, sećam se ja batina koja mi je davala majka, mislim. Pa udaraj. I onda jedan put Čale samo zabranio da me ne udara po glavi. No, kao nemoj po glavi, ono, možeš po telu. I onda je ona udarala po telu, ja ono, sportista, znači, futbal, ona me udara, ja se smijem. I onda je haos. To nije bilo loše. Šta si radio pa te toliko tukla? Pa klasika, uzmi Peđa knjigu. Uči. Jel učiš ti? Da kažem, učim kad? I onda ja kao lažem tad ovo. Mislim, nisam. Igrao sam futbal non-stop. Ja sam teram svog juniora da igra futbal umjesto da je na kompjuteru. Ja. Aj, to ćemo poslije ja da se žalimo. Ajmo malo poslije. Kasnije da se žalimo. Nemoj da stvaramo divnu publiku. Rasplakat će se tu. Hoće. Bez aplauza. Znači, idemo sada. Znači, to, došao si u Beograd, našao si to u sebi i postao si zvezda, je li tako? Da, mislim, postao sam zvezda, u stvari postao sam, kako meni to, postao sam zvezda, to odmah mi kreće na crvena zvezda, to ne volim. I onda, znaš... Postao si partizan, izvini. Postao sam partizan, brate. Dobro, to je to. Postao sam udarnik. Postao sam udarnik. Smrt, fašizmu, sloboda naroda. Tako je. I to mi je, to je bilo okej, okay, i onda sam shvatio stvari da ja tu treba da budem nekakav kapiten, nekakav primjer, rekao bih, ne samo svojim saigračima, nego i nekim drugim generacijama koje dolaze posle mene, jel? I postoješ neki lider. Ja sam uvijek imao to liderstvo u sebi. Crnogorci ipak, jel tako? Da, Crnogorci, da. A svi Crnogorci koji dođu, kad kažu, svi Crnogorci koji dođu u Beograd, oni tu nešto naprave u životu. Presjednik odmah. Odmah presjednik. Ili direktor. Direktor, to. I onda sam shvatio stvari da je to velika odgovornost. I pogotovo kad je u pitanju sport, pogotovo kad je u pitanju fudbal. Kao najpopularniji sport. Fudbal je socijalni fenomen i ti više tu nisi samo neki dobar fudbaler ili neki partizan, nego si ti u stvari i idol nekim mladim naraštajima i tu moraš da vodiš računa apsolutno svemu. Ne samo onih 90 minuta te neke utakmice, nego i tvom stilu oblačenja, načinu na koji daješ izjave. Na tome se malo mora poraditi. Jer, ali dosta tvojih kolega ne veruje u to. Nažalost, Ivane, nažalost. Zato otkud ona čuvena fraza koja i dan danas je prisutna i meni to jako smeta, a to je, znaš, ono, jesi futbaleri, sve ono su, pa su, brate, glupi. Znaš. Ima i košarkaša glupih, ima i futbalera, ima i novinara, i voditelja jako glupih. Ima, naravno. Nisu samo futbaleri glupi. Ali to onaš... Glupost je univerzalna. E, apsolutno univerzalna. Znaš kako ona kaže? A šta, futbaler? Ja puno puta kažem, sad mi samo objasnilo, Šta znači to? I šta ti kažu? Pa glupi, brate. Pa čekaj, je majka mu stara. Pa ja sam futbaler. Ali ti nisi. Vjerojatno to kaže svakom, znaš, ti nisi. Znaš, ali op, ne veš. Malo se žalim šta ću. Jedan put futbaler, čitavog života futbaler. Ja sam futbaler. E, nemoj da rasplakaću se. Nemoj bivši, ali Ivane, nema bivši. E, rasplakaću se, nemoj, molim te, čoveče. Evo, nemoj, ajde, nećemo, ajde, nećemo tužne priče. Osjetljivi smo to. Vidim da ti je teško. Da, postao si partizan, odnosno zvezda u partizanu. I voliš da pomenaš. Ne, pitam. Ja samo ponavljam, konstatujem što si ti rekao. Jesam. I da li si poverovao u to što navijači kliču tebi i što te slave? Naravno. Jesi? Da. Nisi imao distancu prema tom obožavanju? Ne. Kako distancu? Pa to kaže, ok, sve, vi mislite da sam takav, ali ja znam kakav sam. Pa te, Ivane, apsolutno znam kakav sam, međutim, puno puta moraš na neki način da zadovoljiš te neke apetite te nekih ljudi koji te vole. Znaš. Međutim, kroz
kroz igru, kroz stil igre, verujem, kroz stil igre i kasnije kroz ponašanje i kroz taj neko poštovanje ljudi sa kojima pričaš i imaš kontakt, onda u stvari shvate kakav si ti. Recimo, ja sam, recimo, kad sam završavaju se treninzi, sad je tu uvijek prisutni su neki ljudi, da su neki navijači, da su neki roditelji sa nekom djecom i tako dalje, i ti tu moraš, bez obzira na tvoju nekakvu žurbu ili neko vreme ili te neko čeka, ti moraš tu na neki način da im se obratiš. Ponekad imaš vremena da staneš pa potpisuješ ugovore. Autograme. Autograme, da, sad sam u tom vibe ugovori, znači ima svašta nešto u glavi. Autogram i tako dalje. A ponekad, i slikanje, a ponekad nemaš vremena stvarno za to. Ali ta neko obraćanje, i vi ćete me razumjeti, obraćanje tim nekim ljudima koji čekaju tebe i traže nešto od tebe, kaže, sad nemam vremena, ljubim vas sve, čao, čao, sutra, oni to razumiju. Znači, grozno je kad ti prođeš, uđeš u svoj auto, koji verovatno košta mnogo više nego njihova godišnja plata ili tako dalje, i onda je to onako, kaže, vidi ovoga kakav je. Ja sam to, o tome uvijek vodio računa. Tako su me vaspitali. Poštuj ljude, kako god da je. Ja sam poštovao navijače i mogu ti reći da su me navijači poštovali. A znaš kad sam to saznao? Mislim, kad sam to spoznao prvi put, na utakmicama reprezentacije. Kad igramo na Marakani, pa kad navijači Zvezde koji dođu na stadion da bodre reprezentaciju. Tad su još dolazili. Nikada, da, tad su još dolazili, nikada nisu imali nijedan ružan komentar prema meni. A ja sam bio i kapitan Partizana i ja govorim uvijek da sam partizanovac, ja tu nemam nikakav problem. Uvijek bio taj neko poštovanje. A znaš li zašto? Zato što nikada kad sam gao gol Crvenoj Zvezdi nisam išao da ih nešto provociram, da im nešto šta kaže. A ponekad nešto se zalomilo. I onda to ljudi poštuju, navijači drugog kluba to poštuju. Znači, dao si im gol, raduješ se sa svojima, ideš kod svojih, ali nikad ne ideš nešto da se obraćaš drugim navijačima kako si ti u stvari jao moćan, da ne kažem šta drugo, i ti si im zabio gol. To je dovoljno muke, jeli, što su primili gol. Tako da si vodio sam račun o tim stvari i nisam nikad imao nikakvih problema, stvarno. Apsolutno se slažem, jer ja sam protivnik isključivosti. Ako si partizanovac, to ne znači da moraš da mrziš Zvezdu. Apsolutno. Mi sad imamo, kako ti gledaš recimo na ovu sad kod nas tu situaciju, ta neke binarnosti, znači ako nisi partizan, ti si Zvezda i obrnuto, i ja moram da budem protiv tebe. I meni to smeta, zato što ja imam prijatelje u jednom i drugom taboru, to što ako ja navijam za jedne, ne mora da znači da mrzim druge. I nekako se osjećam sada strašno izolovanim, jer imam utisak da se od svih nas traži sada neka vrsta opredeljenja. Slažem se za tobom i ja sam takav. Znači, ja ne mogu da budem anti nešto a priori zato što sam pro ovo. Znači, ja potpuno razumem svako mišljenje svih. I meni to pomalo smeta, pogotovo u posljednje vrijeme. Nije to samo slučaj kod nas u regionu. To je svuda u svijetu. To je svuda, da. To je u Španiji sada, pogotovo kad je politika, sport i politika, opet ponavljam, sport i politika. Zašto? Zato što svi znaju sve, misle da znaju. To je njihovo pravo. Ali I drugo, ima dosta strasti u tome. Apsolutno, pa emocija, to je strast, to je, pogotovo u sportu. To je ludilo. Imaš prijatelje zvezdaše? Kako da ne? Izlaziš sa njima, družiš se? Pa izlazio sam kad sam živeo u A kad dođeš tu. Ovako u Beograd, samo crno-bele. Ja tu nemam nikakav problem, mislim, znaš, ima ljudi koji ti onako, znaš, iz nekakve njihove obzirnosti, pa znaš, ja sam zvezdaš. Pa dobro, i? Pa ja sam partizanovac. Pa idemo dalje. Nemam. Čak mislim da sam se negdje u nekom periodu života čak bolje slagao sa zvezdašima nego sa partizanovacima. A znaš zašto? Zato što kad dva partizanovca ili dva zvezdaša pričaju, onda je to ono, znaš, ko zna bolje, ko je veći navijač, si ti ili ja. Mi smo sad partizanovci, ti i ja, da ne kažem ovo drugo. Da se ne vređamo. Ali ti sad, pošto sam ja tvoj gost, ti si sad u stvari simulacija, mi smo sad partizanovci, ti i ja. Sad mi smo partizanovci i krenemo da fight ko je veći partizanovac u mene. Pa ti si bio na ovoj utakmici, ti imaš 10 dresova, ja imam jedan. I onda je to rat. Sa opozit navijačom nemaš taj problem. Ti si
zvezdaš, ja sam partizanovac, nemamo nikakvih dodirnih tačaka. Nikakvih. Ti gledaš svoj klub, ja gledam svoj. Mi ne možemo se posvađati nikako. Nikako. Ako smo normalni. A normalni, ti i ja smo normalni. Ima li normalnih sada? Ima. Ima, ti i ja smo normalni. Ti si zvezdaš, ja sam partizanovac, ali tako? Nemamo nikakav problem. A reci mi, da li ima veze ta ostrašćenost i polarizacija veze sa veličinom sredine, recimo Podgorica, Beograd, Madrid, ili je to svuda isto? Ja lično mislim i možda sam dobar sagovornik na tu temu, jer poznajem i ovo podneblje, a živim u Španiji, u nekoj drugoj zemlji koja je malo dalje, pa ljudi misle da je tam, ne, ista stvar, apsolutno ista stvar. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, recimo, tri velika kluba. Pa onda idemo Valencija, pa imamo Sevilla, pa Bilbao. U različite regije. Ovi su Katalunci, ovi su regija Madrida, ovi su dole Baskici, svi su neko nacionalistički orijentisani i tako dalje. Svi imaju taj problem. Nije to samo tu kod nas izraženo. Mi možda kod nas to vidimo više nego negde drugo. Ja mogu to da vidim i tamo i ovde. Isto je to svugde. Isto znači, je to mržnja meni jedino, meni jedino smeta to što i u Španiji, a i ovde pogotovo, recimo, kad različito misliš od nekoga ko misli drugačije, automatski si optužen. Recimo, ne znam, kad je politika u pitanju. To su Amerikanci negde malo doveli do nekog nivoa. Jel? Znači, ja sam republikanac, iz demokrata, pa nije nikakav problem. Ja kao sportista mogu da kažem, meni se predsjednik Amerike ne sviđa i to nije nikakav problem. A kod nas je to haos. U Španiji to pa je ni haos. Ni nama se predsjednik Amerike ne sviđa, znači nije problem. Da. Dobro, dobro, tačno. Ali u Španiji recimo isto tako. Znači, ono, ne smiješ, ali nije normalno da kažeš da si za jedne ili za druge. I kako se boriti protiv toga? Ajde. Kako se ti boriš? Pa, ljubavlju? Ja sam ljubavlju, ne, možda inteligencijom nekom, možda nekakvom slobodom, da jednostavno kažeš. Pa, nije bitno, naiđeš na neke kritike, pa onda kaže još neko sličan tebi iz neke druge branše, pa onda opet neko, pa iz nekog drugog sporta i to tako krene, jedan po jedan, i na kraju to postane... I završiš u ratu. Ne, to postane normalno. No, normalno postane. Okay. Po meni. Vidi. Da ne odemo u te nećemo politiku. Nećemo, vraćamo se. Ajde se vraćamo na tu situaciju. Ti si sad igrao u Partizanu i sada prevazišu si tu sredinu, gadno je vreme. Ti odlučuješ da ideš napolje, je li tako? Da. I šta se dešava tu? To su te famozne 90. godine. Rat, embargo. Mi nismo mogli da igramo internacionalne utakmice, kako reprezentacije, tako ni klubovi. I ja sam u Valenciji otišao 93. leto, 93. godine. Zašto si otišao baš u Valenciju? Pa zato što je to bila najkonkretnija ponuda u tom trenutku. I ja sam nekako čitavog života mislio ću završim u Italiji. Što mi to bilo bliže, onako geografski i futbolski. Svaki Crnogorac ili Beograd ili Italija. Ili Beograd ili Italija, tačno. I došla je ponuda Valencije, čak na jednoj utakmici došao taj neki skaut da me gleda nekoj utakmici koja po mojoj nekoj proceni nije bila dobro odigrana s moje strane. I onda se kao nešto se oduševio. Ja sam mislio da je to neki ono zebanci neka. Međutim, posle toga je došla ponuda, otišao sam u Valenciju. Jedina stvar koju sam znao o Valenciji u tom trenutku stvarno je to da je Mario Kempes, argentinski veliki igrač, legenda, igrao u Valenciji i napravio sjajnu karijeru. A ja sam Mario mi je bio idol kad sam bio klinac. Mario Kempes. I nikad nisi bio u Valenciji pre toga, ne? Nikada, niko u životu, pa kakvi. Bio sam, jedino sam bio u Italiji. I u Beogradu? I u Beogradu, da. I u Libiji, da, kao klinac, kao dete od 9 godina. Otac mi je radio u Libiji 3 godine, pa smo jedno leto bili tamo. Baš kad je bio svetsko prvenstvo 78. u Argentini, kad je Mario Kempes bio najbolji strelac i najbolji igrač svetskog prvenstva, bravo. I to sam znao, kao idem tamo igraju idol, pa ono. I mislio sam da sam ja tu neki kao poznat igrač, jeli? Kapiten Partizana, tad je bio onaj časopis Tempo, recimo svake treće nedelje ja sam bio negde tu, neka reportaža, znači ja sam bio važan, mislio sam da sam važan. Zvijezda velika. Međutim, otišao sam u Valenciju, sletio na aerodrom i ne čeka me niko. Nijedna kamera, nema niko. Samo neki vozač od kluba. I kaže, možda nisu znali kad sleće. Znaš kad kreneš, nisu znali.
Jer da su znali, to bi bila gužva strašna. Međutim, nema niko. Onda nema niko ni na stadionu. Stvarno nema niko. Ne znaju te druže. Ništa, oni su mi tu pokazali stadion, potpisali smo ugovor, sve to bilo kako treba. Konferencija za štampu. To je moja druga najveća trauma u fudbalskoj karijeri. Posle ono adaptacije Beograda. U Beograd, znači, prvo pitanje. Na nekoj maloj konferencijici za štampu. Na kojoj, Bugarin je bratko, nije niko znao da pričam, nisam znao da pričam. Bugarin jedan je bio bratko prevodioc. Znaš, on mi bugarski priča, pa tu nešto znam, bratko, šta kaže ovo ono. I ja shvatim pitanje na kojoj poziciji vi igrate. Jao. Nisi rekao Ivan, golman. Ivane, znači, znaš i kad očekuješ da te neko pita kako si, koliko ćeš golova da daš, i on te pita, kako si ti? Na kojoj poziciji ti igraš? Ja to shvatim u stvari da me niko ne zna. I ja onako, naš, brzo se prešaltam i ja počnem da prodajem sebe. Bratko prevodi, ja kažem, ja sam polušpic, kreativni, sad ja pričam o sebi kao da sam skaut koji treba da podnese izveštaj predsjedniku kluba kakav je koji igrač. I to mi je prvi marketinški potez pravi prema sebi. Ja? Ne, prvi bi je bio kad si kosu zalizao, to je bio prvi. Dobro, to je bilo da. Iškar, da se ne lažem. Ajde, da se. A tad je nisam, čak u Partizanu kad mi nije bilo lako šlem baš. Bilo je onako malo... Tad si imao više kose. Više kose, da. Vidiš kako znaš. Ušao moljac. Vidiš kako znaš. Da, ušao. Šta ćeš? Godine. Čika. I ja odgovorim, tu sam neki drugi špic belogla i u stvari shvatim da me niko ne zna i da ja tu moram nešto da uradim, nešto. I tada napravim jedan od najpametnijih poteza fudbalskih mojih u životu, a to je da ostanem u Valenciji 20 dana sam, da treniram sam, da se pripremim, da ne bih bio fizički loš u početku priprema. Jesi učio tada i jezik? I tada interesantno, u čitavoj toj traumatičnoj situaciji moje tih dana Valencije, niko te ne zna, treba da ostaneš, 45 stepeni temperatura, ima neki odmor gde ja treba da odem, da se odmorim, kao da čega da se odmorim, znači ja sam u ludilu. Tada je izašla ona pesma, ako se sećate, Makarena, tačno te godine. Ja u kolima, kad ne god ono na radiju, kad ne god negde voze na trening ili me voze negde, stalno Makarena. I znaš kad onako... Neko ko ne zna strani jezik, pita se šta li znači Makarena, jao, šta li znači Makarena. I onda sam ovog bratka jednog pitao, i on mi kaže, bratko, mislim da je to neko ime neke žene, kako je to žena Makarena, majko draga. I tamo, i tu pjesmu ljudi, kako god je bila popularna, kako god je bilo ono da igraju svi, organski je ne podnosi. Znači, to mi je najodvratnija pesma u istoriji muzike. Ono, Makarena, ne mogu da pričam o tome. Ali možda je pevaš? Pa ne mogu, ne mogu. Znaš ono kad su igrali čito? Svi. Ma nemoj, nema potrebe. Najmo nešto drugo. Da, vidim da zna. I ti si igrao. I ti si. Ja nisam. Makarena. To me kaže, jebala te Makarena. Pa, otprilike onako, pip, ali Makarena. Skroz. Da. Skroz, eto. Ako me pitaš. I? Preživio ti Makarena? Preživek Makarena. Je nekako. Pazi, paradoksa, pazi, anegdota. Pa to je neverovatno. Život piše stvarno čudne priče. Osvojimo final Lige šampiona, posle 32 godine Real Madrid postaje prvak Evrope. I puštaj Makarena. Ja znači... Ne, još gore, slušaj. Ja postaješ neki idol tu, znači ono, daješ jedan jedini gol, 32 godine, nije ni bitno. I sad ono, baš postaješ wow. Ko će da bude gost na Bernabeu, na slavlju, čitavom tom ludilu koje se organizuje? Ona dvojica je, jebote, što pevaju. Ona dva džeda. A pazi, i jedan i drugi, znaš, onako, oni su iz Sevilje, znaš. I sad onako, oni onako u euforije, ljubimo se, grlimo se, ja kao šta ću, grlimo se, ljubimo se, samo govorim samo da ne zapevaju tamo na ono. I naravno, šta su radili? Zapevali su uživo, jel. I ti si krenuo? Nisam, majke. I ovo si obraz. Nisam, obraz nisam, bio nisam, tu. Nisam. Obraz. Obraza mi. Nisam. Nijesam. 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 Nisam.
Nisam nešto gledao, sam ono poštuješ, znaš, kao svi ono wow, svi igraju nešto, skaču, super, te fenomenal. To da se vratimo na Makarenu u taksiju. Onaj... Nemoj da se vraćamo na Makarenu. Dobro, prošao si Makarenu, pusti. Izbacio te taksi, šta si radio sa sobom? Ništa, pokušavao, pokušavao da se naviknem na tu... Na to bilo tu... gore nego kad si došao u Beograd? Gore, gore, gore. Jesi bio nešto pa si postao ništa? Da, to je ono, znaš, ideš, krećeš od nule. Znaš, krećeš od nule u jednu nepoznanicu, u jednu zemlju koju ne poznaješ, jezik ne znaš da govoriš. Ja sam nešto znao italijanskog, naravno španski ne, pa sam nešto povezivao, nešto sam gledao. Krenuo tu nešto da gledam televiziju, neke filmove. Jedino što je pozitivno bilo u to vreme i dan danas je tako što Španci ne titluju filmove, nego ih onako si, pa čuješ onako, znaš. I onda sam tu gledao te neke filme, pa ti uđe nešto ono, hola, como estás, kako si bila ova, mi brzo učimo. I, ovaj, i tako sam nešto progovorio. I onda kad su počeli pripreme, u stvari ja sam fizički bio već spreman. Fudbalski nisam imao nikakav problem, sam znao da sam dobar fudbaler. I onda sam odmah na prvom treningu sam ovaj, gazio. I to je već, najveće u stvari u sportu, ja mislim i u svakom poslu, najveće blago je kad ti tvoji saigrači, u ovom respekt. Slučaju, onako gledaju sa divljenjem. A to je prvi trening. Ja sam u čitavom životu šta god da radim i šta god da hoću da radim, meni je prvi utisak najjači i najbolji. I treba da bude nezaboravan. To kažu, samo jednom u životu imaš pravo na prvi utisak. Istina, istina, tačno. I to je moje bilo, znači moj cilj je bio samo na tom prvom treningu. Jesi to intuitivno ili si razmišljao o tome? Pa nije imao, niko mi to nije govorio, nego je to bila neka moja filozofija. A s kim si mogu da pričaš tada? Nisa kim. Nisa kim. Sa bratkom ponekad. Onako, kad ponekad. Kad se razbirate. Razbiraš bratko, da. Blagodarim, da. A šta ćeš? I, ovaj, i prvi utisak. I taj prvi utisak mora da bude, kad je fudbal u pitanju, fudbalski. Znači, da ih zadivim fudbalskim znanjem. Kasnije ću ja, kad naučim jezik, pa ću ja tu malo... Da se batrgam na neke druge sega, ali da ih zadiviš profesijom. Jer to je ono zbog čega su te doveli. Nisu me doveli tamo da im ja propovijedam i ne znam šta, nego da igram fudbal. I to mi je bio cilj. Da se pripremim fizički dobro, da nemam problem trčanja i fudbal. Jer sam se, dobio sam informacije da su pripreme u Španiji za sezonu potpuno drugačije nego kod nas. Kod nas je ono bilo, ideš na neku planinu, 10 dana ne vidiš fudbal, trčiš gore, trčiš dole. U Španiji je odmah lopta, odmah je to utakmice i to mi je prijao. I odmah sam to ovaj, osjetio na komentarima. I osjetio? Je, da, na komentarima, na pogledima, jer sam pričali smo više rukama i očima nego govorom, i to odmah osjetiš. A osjetiš kako? Kad te svi traže, svi hoće ti gurnu loptu, znaš, svi tebe gledaju. Znaš, nametneš se da kad ti imaš loptu, praviš razliku, a kad ti nemaš loptu, da svi koji su tu negde oko tebe, da žele da ti gurnu loptu. Zašto? Zato što ti veruju. Zato što vide da si ti... I to se odmah osjeti? Odmah na prvom treningu. Veruj mi na prvom treningu. U onoj ševi, znaš ona ševa kad se igra, odmah osjetiš, znaš. Kakav ti je dodir, kakav ti je prijem, kako gledaš, kako ovo, kako ono. I to se odmah zna. To je taj sportski jezik. Mislim da je tako to je životinski, to je alfa mejlizam koji se osjeti, to se zrači iz nekoga. To. Ja imam to da jako dobro zračim. Kad sam ljut, znači katastrofa, kad sam raspoložen, isto. Ali to je isto kod vrhunskih sportista, ta jedna neverovatna želja za pobedom. U svakom. Da. U svačemu. Da li je to karte, da li je to fudbal, da li je to meč, da li je to... pričaj mi o tome. Imaš to, jel? Pa pričaj mi o tome. Jel puštaš decu da te pobede? Nikada. Nikada. To je neverovatno. Ja hoću. Ja stvarno, ja puno puta kad smo ono, kad su bili mali, pa ono krenemo nešto, igram, nije bitno šta. Ja puno puta kažem, ajde sad onako, daj budi. Ipak sam ja neki tata. Ja krenem da puštam i vidim da mi ne ide. Ja to ne znam da radim, da pustim nekoga, da nešto, da te, ja to ne znam da radim. I na kraju završimo, recimo igramo karte i završimo, to je ludilo. Posveđate se. Da. Da, šta je, nevjera. Čak ponekad i onako imam ono, ajde malo da prevarim, znaš, da vidim da li će da primete, znaš, ne ljuti se čovječe, pa skočiš dve one, znaš, pa te ispravlja, šta ćeš? Hoće čovjek da pobjedi silom na sramotu. Gdje je čojstvo? Ha, bolje junaštvo.
Najbolje je čojstvo. Čojstvo je da zaštitiš druge od sebe. Junaštvo, kad ti junaštvom osvojiš, onda možda zaštitiš druge. Ako ne osvojiš, hajde džaba ti čojstvo. Džaba ti čojstvo. Jesi naporan za blizu? Jako. Jesi, jel? Ja, pa vidiš. Šalimo se. Mislim, ne šalimo se. Pa nije te... Nije, vidi. Imaš ono... Ne znam, ja nisam... Život te vodi nekim strašnim putevima za koje misliš da si spreman, ali na kraju shvatiš da nisi spreman. Ne znam, recimo, gubitak deteta. Ja sam, moj sin je od rođenja bio loše i ja sam negde znao da će doći moment kad ću živjeti više od njega. To je normalno. Međutim, i onda onaš ide ono priča s doktorima, pa ti oni kažu to, pa ti kažu, pa ga vodiš tamo, pa ga vodiš vamo. I onda u stvari shvatiš da su te prognoze koje su mi doktori, specijalisti, fenomeni davali za njega, znači živeći najviše 7 godina, on doživi, recimo, prođe 7. godina, pa napuni 8. Sa tim problemima, ali pa on grabi 9, pa 10. On je umro sa 14. Ja u stvari shvatim da je on fenomen. Da je on fenomen koji je živa duplo više od svih prognoza. I on je idol. On je baš fenomen. E tako, i na to ne može da bude spreman. Ti se pripremaš. Što je ono, jebi ga, teško. Ali na kraju je teško. E tako i u svim drugim stvarima kako ja gledam. Znači, ideš nekom putanjom. Ja sam taj da idem. I ne obraćam puno pažnje na nekakve komentare. Nemoj. Idem negdje, osjećam, vodite nešto. Neki, da li miris, da li je neka energija, nije bitno, i ne zaustavljam se. I onda ljudi kažu, zašto, pa to je okrutno. Nije. Jer idemo onom filozofijom, znači ja taj put prođem, znam put, i onda mogu da se vratim tim putem, da nekog pokupim usput ako treba, da mu pomogne mi to. Ali ako zastanem kod njega, može da se desi vrlo lako da me povuče tu i da ćemo ostati, to čekamo nekog trećeg. I to je dobro. I tako, na taj način vaspitavam i decu i mislim da je to prava stvar. Jeste ponekad malo surovo, jeste ponekad malo teško, nerazumljivo, ali po meni ispravno. Zato ti kažeš, čojstvo, biti, ali junaštvo, kad hoćeš da osvojiš i onda da implementiraš svo to čojstvo negde drugo. Ne znam da li dobro to mogu da objasnim, ali tako imam neku... Ja nisam hteo da otvaram pitanje te ogromne tragedije. Ne, ali ja to je pričao normalno, video si, Ivan. Ne, zato što je to intimna stvar. Međutim, sad kad si ga ti otvorio, ja mislim da te ta tragedija u saglasju sa ovim što ti se dešavalo, da si dodirnuo zvezde, učinila na neki način boljim i realnim čovekom. Apsolutno. Mislim, bez obzira kako to surovo zvuči. Apsolutno, da. Mislim, vidi, bilo bi mnogo lakše da tako nije bilo, recimo. Iz tog segmenta roditelja. Samo govorim roditelja. Ali životno, vjerujem, životno, kogoda je to tragedija, životno je to nešto neverovatno. I potpuno si u pravu. Potpuno si u pravu. I ima jedna stvar neverovatna koju ja, evo sad mogu da pričam potpuno normalno, a to ja sam tada tih godina stvarno bio jako, jako, jako popularan. Jako. I si tada bio praktično u Zenitu. Bog u Španiji. Znači svaki put kad sam pomislio o to, mladi ljudi koji dožive uspeh, pomisle, to je potpuno normalno, kažeš, nedodirljiv sam, čudo sam, znaš ono, mogu bi da letim, iako znamo da ljudi ne lete. Svaki put kad sam pomislio ono, wow, on je dobio krize. Znači, to je neverovatno, ali pazi, prosto, evo sad sećam se onako mi prolaze, prosto neverovatno. Znači, kriza do te mere da moram da iz Madrida idem hitno kolima u Valenciju, pošto njemu, ja sam ga bio doveo u Madrid, međutim klimom nije odgovarala, pa sam morao da ga vratim tamo. I onda ja sednem, recimo, mene zovem, recimo, 22:00, i kažu, eto, imao je problem u bolnici, na intenzivnoj, ja sad sednem u auto. I vozim od Madrida do Valencije ima nekih 370 km. Ja vozim i stignem u Valenciju, odem tamo, naravno, direktno u bolnicu i pita me taj
Rafa koji je kao otac, oni su pazili mog sina, Rafa i Maru, i oni su premijenuli, nažalost. Pita me kako je vreme bilo usputu. Naprimjer, da li je bila kiša ili... Ja se onako zapitam u tom trenutku, znaš, kad te neko nešto pita, pa kažeš, ne znam. Ja se ne sjećam da li je bila, da li je kiša ili da li... Znači, prosto neverovatno, to traje, to je 3 sata vožnje neke. I tako milijardu puta. Onda budem s njim pa se vratim na trening, ludilo. I onda u stvari shvatiš, kad dođeš tamo, kad vidiš druge roditelje u toj nekoj čekaonici, kad vidiš tu muku drugih roditelja, onda shvatiš stvari da si ti jedna obična nula, koja ima samo jednu olakšavajuću okolnost. Da ima mogućnosti ekonomske i tu neku popularnost u tom trenutku, da ti doktori ili ti medicinski radnici u toj bolnici, pošto vole fudbal, imaš neke privilegije. A to je da možda uđeš kod tvog deteta kad ti hoćeš, da mogu da ti objasne onako u njihovoj kancelarici sve što ti pitaš, što drugi, recimo, roditelji ne mogu. Eto. Sve ostalo isto. Isto. I to me stvarno onako svaki put dobro spustilo na zemlju i definitivno mislim da je on negde bio misija da ja budem, recimo, normalan tip. Znaš, ono, u tim rizicima, dok sam bio u rizičnoj sferi da te zanese, da te ponese ta slava, u stvari on je bio misija od Boga da te na neki način dovede u normalu. I kad sam ja izašao iz tog rizika, kad sam ja sredio svoj život, kad sam ja dobio još dece, kad je to sve krenulo nekim finim, mirnim tokom, onda je on otišao. To je moja neka priča. I mislim da sam potpuno u pravu. Tako da ja tome pričam potpuno normalno i on je moj neki anđeo koji je tu još uvijek prisutan i pazi na sve. Eto, to je to. Kaže, malo sam kada onako malo emocijom, ali to je stvarno tako. Ja stvarno gledam na to tako. I to je to. Apsolutno mislim da si u pravu. Znači, ne može se rečima čovek koji nije prošao kroz to, ne daj Bože bilo kome da prođe, da. Opisati, ali mislim da si apsolutno u pravu. Hvala ti. Dobro, malo sam sad, malo sam vas rastužio, ali ja pričam normalno o tom, mislim, ja sam tužan, apsolutno, ali šta? Strašna je ta priča, život. Ali to je deo tvoje priče. Da, to je moj život, to sam ja. To sam ja. I zato stalno govorim i deci, i prijateljima, i fudbalerima mladima sa kojima imam priliku da razgovaram, kad neko kaže onako, izvini, mislim, sad... Ne, mislim, ja se izvinjam, da. Pošto starim, tako da... Da, ja i ja. Šta si ono rekao, plače? Ne kaže... pip. Da, nećemo sad. Ne, ali... Ne, ali ovo je druga priča. Ali zato govorim stalno, nikad niko ne može da nauči nešto na tuđim greškama. Ima ono kao, uči na tuđim greškama. To sam čuo 1000 puta. Ja nikada, Ivane, ništa u životu naučio nisam na tuđim greškama. Nikada. Ja to imam negde prisutno. Kako da naučiš nešto na tuđim greškama? Samo apsolutno na svojim. Dok ne udariš dobro glavu u zid, dok ti se ne desi to što ti se desi, ti to znaš da je, ali ne znaš kako je. Ali da bi to uspeo, ti moraš da budeš svestan toga da ne tražiš krivicu van sebe. Nije sudija peder, nego ti si promašio penal, ili tako? Da. I nisu dimenzije gola netačne ili smanjile se, nego je to ta dimenzija. Ja mislim da je to jedna od vrlo važnih poruka što ljudi moraju da shvate. Dosta ljudi traži rešenje za svoje probleme van sebe. Ja mislim da je to katastrofalno pogrešno. Apsolutno se slaže. I bez toga, bez samospoznaje ne možeš da ideš napred. Apsolutno. Bez samokritike ne možeš da kritikuješ druge. Bez poznaje samog sebe ne možeš da upoznaš i druge. Kako možeš da upoznaš nekog drugog ako ne znaš samog sebe? A reci mi taj trenutak, ja mislim, znači, ti si imao, nažalost, privilegiju da praktično u par godina dosegneš i dno
tu tragediju sa sinom i vrhunac osvajanje Lige šampiona, koje su apsolutno na suprotnim polovima nevjerovatne stvari. Da. A hoće to tako, sad onako, dok to pričaš, ja onako flash mi ide onako kroz glavu i u stvari shvatam da je najtragičniji moj fudbalski moment, u stvari najpozitivniji, najlepši moment moj fudbalski, a to je osvajanje Lige šampiona i davanja jedinog gola posle 32 godine u najvećem klubu na svetu. To je bio 20. maj 98. A mesec i nešto dana posle toga, najtragičniji, svetsko prvenstvo 98. i prečka. Znači, kod mene je sve nekako u nekom... Ekstremi. Ekstremi, ali vremenski period jako kratak. Znači, ne možeš ni da odtuguješ, ne možeš ni da se raduješ tom golu u finalu Lige šampiona, onako kako treba. Znači, radujem se, pa pričamo godinu dana ono u tom finom ambijentu, ne. Kod mene to sve kratko. Za mjesec i pol dana od voljenijeg, omiljenijeg, bravo, najboljeg, čudo neviđeno, što bi rekli, do tragičara, što si šutirao taj penal kad ne znaš. Što si ga šutirao? Ovo ono. Što si šutirao? Pa zato što sam ih šutirao. Ko šutira, taj može da promaši. Pa ko šutira, samo taj može da promaši. Ne može da promaši neko koga ne šutira, nikako. A onda se opet, hvala. Onda se opet vraćamo na ono da svi najbolje to znaju i bolje od tebe. E, da sam ga ja šutnuo, ja bi ga dao. Znaš koliko sam ja imao, to je 98. To je haos. Znači, ja u Crnoj Gori posle prečke, jeli? Jesi smeo da odeš? Odem, naravno, pa što, moje, odem tamo, Crnogorac. I sad imaš, znaš, ono, svaka ti čas, ovo, ono, Real Madrid, a kako ga promaši, znači, svaki dan, znači, nema, na plaži, u restoran, to je prosto neverovatno, na ulici, čudo neviđeno. I kako si se izdržavao? Ja sve, ono, ja, kaže, jedva čekam se vrati, više samo nađeš na penala. I na kraju, znaš, kako ga promaši, i na kraju se rekao, pa dobro, ko šutira, taj može da promaši ga. Jeste, ali znaš, ja bi ga dao. Znaš, ja bi ga dao. Znaš, je rekao, dobro, znam. A niste pitali kako si dao onaj gol za Real? Ma to nema, to ne pita nikoga. Ja bi isto tako, jel? Pa ko te pita kad nešto dobro uradiš? Samo te pitaju kad nešto loše uradiš. To kaže, uspeh ima stotinu majki, a neuspeh niti jednu. 100%. Znači, to je apsolutno tako. Čak i mi koji smo unutra, i mi imamo to, znaš, da ponekad zaboravimo dobre stvari koje smo uradili, znaš. Pa samo tražimo u nama nešto što smo pogrešno uradili kako bismo to negde ispravili. Ne uživamo uspjesima. Real Madrid, recimo, klub koji je najveći klub na svijetu, ali to je uvijek bilo tako. Jednostavno ne znaju da uživaju uspjeh. Znači, čim osvojiš nešto, odmah sljedeće godine idemo na ovo, idemo na ono, idemo na ono. Znači, dobro, ali to je nimfomanija. Da, apsolutno slažem, da. I to je osnov sporta. Uvek nova pobjeda. Pa jeste, ali ajmo malo, barem dok je taj odmor tih nekoliko nedelja, da uživamo u tome. Ne, ti nemaš, mi nemamo, neko ko vrhunski radi neki posao, svi oko njega, bliski njemu, mnogo više uživa od njega samog. To je prosto tako. Voajerizam. Apsolutno, i to volimo. Da. I da živimo tuđe živote, tako. To nam je, to je uvek specijalno. Uvek lepše, onda smo uvek u pravu. Apsolutno, da. A reci mi, kako je izgledao taj tvoj posljednji meč fudbalski? Pazi, ja sam bio svestan nekog kraja moje karijere. I bio onako malo specifičan. Ja sam mogao da igram još nekoliko godina, sigurno. Međutim, nekako sam posle Italije poželeo da se vratim u Valenciju, baš u Valenciju, jer mi je tamo bio sin. Jer sam ja dugo godina onako i u Madridu, pa onda u Italiji bio bez njega i onako mi je bilo malo sam gledao, već sam bi postigao što sam postigao i nisam više imao nekakvih meta, ono, kao je sad treba još to, ne. Mogao sam igram još par godina negde po nekim arapskim zemljama, što mi nije bila neka opcija, pravo da ti kažem, u to vrijeme, sad je to mnogo drugačije. Ronaldo je ipak opcija. Da. Ali kako se zove,
Ali sam htio da budem uz njega i onda sam zadnju karijeru završio u jednom klubu u Valenciji, ne Valenciji nego Levante, koji u tom trenutku bio u drugoj ligi i to mi je odgovaralo da budem tu. I napravio se taj projekat da se uđe u prvu ligu. Te godine se nije uradilo to, uradilo se sledeće. Ja sam već batalio fudbal, ja sam već znao šta želim. A to je bilo da se bavim nekim menadžerstvom, to jest da upoznam fudbal sa one druge strane koja je nama fudbalerima dok smo aktivni nepoznata. Šta je lepše? Pa neuporedivo je lepše igrati fudbal, veruj mi. Neuporedivo. To je najlepša moguća profesija što postoji. Još ako imaš sreće da dostigneš neki top nivo, to je fantastično. To bih poželeo svakome. Hvala. Jer samo ideš logikom u kojoj to profesiji, evo samo da pođemo to, samo bit ću kratak, u kojoj profesiji danas na svetu, osim sportu i fudbalu kao najpopularnijem, imaš recimo moment da 80 ili 70 hiljada ljudi na jednom stadionu koji se zove Bernabeu skandira tvoje ime, daš neki gol i oni svi skoče i u tom trenutku osjetiš 80 hiljada duša koje bi te od ljubavi pojelo, od ljubavi, od te energije koja ti dođe i ti onako ideš prema njima onako srećan i radostan, oni onako iz bezumljenih lica. To je, evo sad se naježim koliko je to dobar osjećaj. Božanski dar. Da. I tako recimo svake nedelje ili svake druge nedelje daješ neke golove, ljudi te vole, pa te prepoznaju na ulici, zaradiš neki novac koji ne može zaradi, teško se zarađuje nekom drugom profesijom, postaješ idol nekih masa, neki ljudi trče za tobom, tražite autograme. Prosto da napraviš scenariju, da ga napišeš ono kad kreneš. Kako da ne poludiš tada? Na? Kako da ne poludiš? Kako da ne poludiš tada? Kako u stvari nemaš osjećaj da si ti čudo neviđeno? A u stvari nisi. Ali imaju ovi veliki fudbaleri, ti si znao i Ronalda i Messi i sve te, jel su, što kažu, uzlećeli mnogo ili su realni? Ha, teško je da ne uzletiš. A što bi ti rekao? Uzlete, pa onda slete. A tresnu, da. Pa onda opet uzlete. To je potpuno normalno. Ma i život je, generalno život svih nas je, su usponi, padovi u svakom pogledu. Znači, na to se treba navići. To je život, to je sport. To je život, to je sport i to je život, generalno. Evo i sa našom djecom koju najviše volimo, to je nešto što ne može se opiše, to je najveća ljubav. Isto. Od istih roditelja, troje djece, potpuno tri različita sveta. I onda kaže, kako? Tako. To je normalno. Nastavi. Ne, gledamo se. Bi to i, gledao, a vidi, ne. Zašto stalno, zašto ljudi moraju stalno da pričaju nešto? Pa ovo je emisija, ovo je... Pa dobro, znam, ali možemo se gledamo ovo malo. Ovo je talk show, nije ja silent show. Ja. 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 Majke, ima jedna anegdota. Moja mlađa sestra, Zdenka, ima Elvira i Zdenka. Elvira je najstarija, pa ja sam najmlađi od dece. Miljenik, što bi rekli u Crnoj Gori, ono što nije istina, jedinac. Imam dvije sestre, nisam jedinac. Ali tamo je jedinac. I ja bi trebao po definiciji toga, ja bi trebao da budem neviđen idiot. Razumiješ? Znači, dve starije sestre, sve se vrti oko mene, moj otac ima brata koji nije imao mušku djecu, znači ja sam onaj nasljednik. Ja sam, znači, ono. Međutim, stalno sam bio drugačiji malo u djetinjstvu i takav sam i dan danas. I sad, moja mlađa sestra, Stenka, ona je mog karaktera, znači, mi smo onako manje više ćutolozi. Ja ne znam šta mi je ne večeras. Vidi se. Ja ne znam šta mi je večeras. Ali u stvari znam šta mi je. Publika. Ne, znam šta mi je. Znači, osjećam se tako prijatno. Ali stvarno se osjećam tako prijatno i kad se osjećam prijatno, onda jako puno pričam. I sad. Došla je moja sestra, dve sestre došle kod mene u posjetu i mi smo se vozili od Madrida do Marbelje, ima nekih 600 i nešto kilometara. Moja mlađa sestra je sedela pored mene, a moja supruga i starija sestra sedele pozadi sad. Oni su nešto pozadi pričale. Nas dvoje smo istog karaktera. Meni se tog dana uopšte nije vozilo, moram da priznam. Ne volim da vozim, ali nije mi se vozilo nešto. Ona je verovatno zakasnila.
Ne, nije, nego ono, nije mi se, jednostavno nisam bio u tome, ali sam morao da vozim. I sad sam sjeo da vozim, ona odmah prepoznala tu moju, jeli, crtu da mi se ne vozi. I sela je pored mene, znajući da tu, taj ko sedi pored mene, tu komunikacija je vrlo malo. I to je bilo fenomenalno. Ja sam imao neke tu, neke bombone, neke bombomčiće, kao kiki kod nas, ali nije kiki. Kikos. Španjolators. I sad je to scena, znači ja vozim, znači to je 600 i nešto kilometara, to je 5 sati, 4,5 sata vožnje. Šutnja. Znači, njih dve pozadi pričaju, nas dvoje ćutimo i ona svo vreme ovaj, guli bonbon po bonbon i samo mi ovako daje, ja uzima i stavljam usta. Znači, i pazi, one dve pozadi, to je bio plač. A mi ništa, mi se pogledamo ponekad, ništa, ono kao ti, jesi umoran, ali ne bez glas. Ja kažem, idem. To je cirkus bio. I na kraju, znači, tad je bio, sećam se kao danas, sećam se, ne, Makarena, ne. Ma kako to ne postoji? To sam večeras, ne znam šta mi je. Bio onaj pokušaj vojnog udara ili puča u Turskoj, ono, Erdogan, ne znam koliko ima godina od tada. I ona je nešto gledala telefon. I mi smo, znači, došli, kunem vam se pred kapiju. Otvaramo kapiju moje kuće. I ona kaže, ona mi sam rekla, šta se ovo dešava u Turskoj? I ja kažem, ne znam, sad ću da vidim. E, to se sve što smo mi progovorili 5 sati. Pa to je za priču najstrašnije. I onda smo shvatili da smo neviđeni idioti i da ne da treba da putujemo zajedno, jer smo dosadni do zla Boga. Ali ne znam šta mi je večeras, mnogo priča. Ne, ali ko je to? E, sjajni ste, majke Bernabeu. Ovo je fenomen. Svaka vam čast. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Eto, baš mi je drago. A stvarno? Kao kod kuće. A stvarno, ko je Peđa Mijatović? Kakav si? A ja, mogu ja tebi, ajde da zamenim uloge. Ajde. Samo da ne idem ja sedem, tamo se ne dižim sad. Kaži. Kakav je Peđa Mijatović? Kakav je Peđa Mijatović, kakav je utisak na tebe Peđa Mijatović ostavio, recimo, večeras? Pazi, sad moraš da izađeš i ću mnogo da te hvalim. Onda, mislim da si navikao i voliš to, prijati, da se... Za jednog fudbalera... Dobro. Top. Hvala. Ja moram da priznam da sam uživao razgovarajući s tobom, stvarno otkrili smo. Ja sam se kao prvo strašno prijatno osjećao. Mislim da i publika deli tu priču, jer si... I ja. Podelio si, mislim da ovo što si danas pričao, to si ti. Apsolutno, to bez daljnjeg. U jednoj rečenici, pošto moj posao je spravljanje slogana, čovek sa dušom. Hvala. I mislim da to je jedan veliki kompliment. Jako. Hvala puno. Ivane, puno hvala. Hvala. I da završavamo, pošto Jovana i Željko mi kažu da skratimo priču. Teraj ovog više, vrate. Mi imamo jedno glupo pitanje koje uvek na kraju postavljamo, a to je taj fenomen naknadne pameti. Šta bi ti sa svojim sadašnjim iskustvom, godinama i sa svom pričom rekao mladom Peđi, 13-14 godina, koji je junoša, hoće nešto da uradi, ne zna šta da radi, šta da ne radi, šta da ga vodi kroz život? Pa tom nekom mladom meni. Da li bi te taj mladi Peđa slušao? Pa taj ja mladi sigurno bi slušao, jer je vaspitavan da bude dobro dete, da sluša. Ja sam bio vragolast, ali sam slušao. Znači, bio sam poslušan. Bio sam lojalan. Rekao bih mu da neko ko mu daje savjete da ga sluša, međutim, da ipak upotrebi onu unutrašnju
intuiciju koju svako od nas ima, da nekako svoj put bira na svoj način, da prati te neke znakove pored puta od tog nekog starijeg ja, ali da ipak ima nekakav personality, da ipak na neki način taj put on negde trasira, jer ukoliko samo pratimo savjete, onda moje mišljenje je da ta neka kreativnost jenjava. Savjete treba pratiti, znakove pored puta treba pratiti, ali svi znamo i manje više svi smo vozači da puno puta vozimo malo brže nego što to znak kaže, a opet smo svesni da to nije dobro, ali požurim. To bi meni rekao to. Prati znakove, poslušaj tog nekog ko ti daje savjet, ali opet vozi auto ti, vozi ga ti. Ti ga nekako usmjeravaj. I ćuti dok voziš, jel? I ćuti dok voziš. I ćuti dok voziš. Apsolutno. Skoncentriši se. Budi skoncentrisan. Ne, ja potpuno kapiram to, i to uopšte nije daleko od toga da je glupo pitanje, da je fenomenalno pitanje na koje bih mogao da pričam koliko god želiš, ali stvarno ja najviše cijenim kod ljudi tu nekakvu autonomnost, taj neki karakter i personality, pa makar bio onako buntovnički. Makar bio i dobar, jel? Da. Više volim te osobe koje su onako malo buntovnički, koje su svoje malo pa onako, nego nekakve onako ono prava linija, onako ajde pa dobro, pa ne, ajde, idemo, daj, moramo malo da damo više sebe nego da slušamo druge, jer ćemo biti mnogo zadovoljni. A što ti me pogledao sad? Moram da odjavim, nažalost. Odjavi pod hitno. Dragi gledaoci, još nisam odjavio. Broj jedan, mislim da mu je penal oprošteno na prečka nesrećna nakon ove emisije. A kao drugo, nisam siguran. Ovo je bio Peđa Mijatović, veliki igrač, a još veći čovek. Hvala ti. Hvala. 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 H